dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobar dan. Danas je 15. septembar, poslednji rok za određivanje minimalne cene rada za sledeću godinu i to je sinoć, da kažem, zvanično saopšteno. Minimalna cena rada od 1. januara sledeće godine biće u proseku 40.020 dinara, odnosno veća za 14,3%. Sindikati se nisu složili sa ovim, pre svega da kažem, predlogom države. Poslodavci su ga pozdravili zato što je država rekla kako će njima smanjiti ovaj neoporezivi deo i smanjiti doprinose za PIO fond, tako da će država da preuzme te troškove, a ono što su sindikati mesecima i na što su mesecima unazad ukazivali, to je da o minimalcu bi trebalo razgovarati najmanje i usaglašavati ga najmanje dva puta godišnje, s obzirom na to koliku smo inflaciju imali ove godine. O svemu tome mi ćemo danas razgovarati sa Oliverom Bobić, predsednicom Saveza samostalnih sindikata grada Niša, i ja vas pozivam da ostanete sa nama. Dobrodošli. Sigurno, lako i zabavno. Bezbedan prostor za najmlađe uz specijalni daljinski. E.ON paketi. 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. Nagrađivani E.ON box koji svaki TV pretvara u smart TV. E.ON paketi. 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci akciju 12 meseci vrhunskog sporta i zabave za 899 dinara. A tu je i Pink paket promotivno na 24 meseca uz ekstra ili premium paket. Uživaj u svemu ovome na dva televizora, bilo gde u Srbiji. Ili najviše uređaja uz E.ON aplikaciju. Total TV. Bomba! Olivera Bobić, predsednica Veća Saveza samostalnih sindikata grada Niša, naši i vaše gošće. Dobar dan, dobrodošli. Minimalac, zvanično saopšteno, kao što sam i rekla na početku emisije, za 2023. godinu biće 40.020 dinara, što znači da će negde oko 350.000 radnika, prema nekim zvaničnim podacima, ali ih ima i mnogo više, negde početkom februara primiti ovaj prvi uvećani minimalac, jel? Tako je, znači, iako smo mi insistirali da sada u septembru utvrdimo cenu nove minimalne zarade i da je odmah primenimo, jer smo zaista u ovoj godini imali u odnosu na prethodne godine značajan rast cena i inflaciju i da će praktično do januara se ta situacija sigurno promeniti na gore i da ovaj iznos apsolutno neće biti dovoljan ni za kakvu egzistenciju. Međutim, nismo ovog puta naišli na razumevanje. Ministar finansija je rekao da on ne odbija a priori mogućnost da sednemo još jednom tamo početkom godine, ukoliko situacija zaista bude takva kako mi smatramo da će biti, ali za sad ono što je definitivno, jer u utorak na socijalno-ekonomskom savetu na kome bi trebalo da sindikati i poslodavci utvrde tu minimalnu zaradu, mi naravno da nismo postigli sporazum jer smo se tu dijametralno razišli u stavovima kao i uvek, i onda je po zakonu o radu država ta koja odlučuje i ona je odredila juče da će to biti iznos od 230 dinara po satu ili prosečno 40.020 dinara za nekih 174 sata u mesecu. Međutim, vi imate mesece u kojima imate 160 sati, to je nešto najmanje, do 184, što znači da u zavisnosti od broja radnih dana u mesecu ta će minimalna zarada od januarske zarade koja će biti primljena početkom
februara ići od 36.800 pa negde do oko 42.000. E sad, ono na čemu insistira samostalni sindikat nekoliko godina unazad, to je usaglašavanje minimalne cene rada sa visinom minimalne potrošačke korpe. I to je bilo dogovoreno, čini mi se, 2018. godine, da će do 2020. ili 2021. Trebalo je ove godine već to da dostignemo taj iznos, da to postepeno smanjujemo tu razliku i da se konačno taj minimalac, minimalna zarada pokrije tu minimalnu potrošačku korpu, jer su valjda to neki pandan. Međutim, nažalost, ne da nismo uspeli, nego sad u ovim uslovima ove inflacije, ta se razlika umjesto da se izjednači i da se smanji, ona se samo povećava. Praktično imamo već da sad ponovo ta minimalna potrošačka korpa počinje da beži da minimalnoj zaradi. Tu sad ima jedna interesantna stvar koju bi trebalo da pojasnimo našim gledaocima. Vi ste, dakle, Savez samostalnih sindikata Srbije i u GES nezavisnosti je upravo utorak ispred palate Srbije pravio jedan javni skup i tu ste svi zajedno kupili sve namirnice iz minimalne potrošačke korpe. Tako. Dok je trajala sednica Socijalno-ekonomskog saveta, vi ste javnosti predstavili šta sve sadrži ta potrošačka korpa i koliko ona zapravo košta. Mi tu sada imamo različite podatke, ali da krenemo od te potrošačke korpe. Tu su bila dva stola, meni je žao što nemamo sliku svega toga, ali prosto da objasnimo. Na dva manja stola, jedan je praktično bio pun samo sa hlebom. I pa, onda je bio taj komentar. Da, tako da, je. Pa to su svi prisutni primetili da je sve to što treba jednoj tročlanoj porodici za mjesec dana stalo na dva manja plastična stola, a bilo je zaista niste mogli da ne zapazite da je na jednom stolu uglavnom bio hleb. Našla se tu i neka kutijica masti, pa je neko od prisutnih sindikalaca primetio da mu se čini da se vraćamo u neko vreme. Na hleb, masti, ali u papriku. Tako je, da se što je slatko, mislim, moramo da priznamo. Dobro, mi kad se prisjećamo detinjstva, da, ali prosto nije primereno sada. Ja? Valjda smo u 21. veku, pa bi trebalo malo da ta minimalna potrošačka korpa sadrži nešto od čega može kvalitetnije da se živi. A ako je to sadržina, hleb, mast, bilo je dosta onih kesa, testenine, da, krompira najviše, mesa vrlo malo. Vi u toj minimalnoj potrošačkoj korpi, sad ja možda neću baš 100% precizno reći, ali za tih mjesec dana ta trošana porodica može da pojede 1,8 kg svinjetine, oko 2,8 kg piletine, junetine nekih 400 grama i 400 grama džigerice. To je to nešto od tih, da kažem. Da, jedna konzerva sardina, čini jedna mi se konzerva da je tu. Sardine. I ono što je mnogima zapalo za oko, naročito roditeljima koji su sada imali iskustva, ovaj septembar je mesec, da kažem, boli sve roditelje, jel? A to je da u toj minimalnoj potrošačkoj korpi ima svega 128 dinara za obrazovanje. Za obrazovanje. I onda je neko to preveo, pošto je sad upravo aktuelan taj polazak u školu, pa se kupuju te sveske, pa je neko rekao, ovdje imate za obrazovanje za 1,5 svesku i to onu najmanju od 40 listova. Pa smo razmišljali da li pred palatu Srbije i pred one koji odlučuju doneti i polovinu sveske, preseći jednu svesku na pola, da vidimo koliko taj broj ljudi, 350.000, a po nekim procenama ih ima možda i do 500.000, kako oni, koliko oni mogu da odvoje za obrazovanje ako imaju takva primanja i takvu minimalnu potrošačku korpu, a onda ako toliko odvojete za obrazovanje, vi ne možete da završite neke škole, znači i vaša deca će sutradan opet biti neki radnici koji će primati neke minimalne zarade. Vi tu bukvalno jedan sloj ljudi konstantno držite na istom nekom nivou, siromaštvu i vrlo je blizu taj podatak. Naprimjer,
zatočenu porodicu granica siromaštva. Znači, ne mora da znači da ste vi apsolutno siromašni, ali ste u opasnosti da budete, da budete siromašni 39.600. A mi imamo minimalnu zaradu prosečnu, za prosečan broj sati 40.000. Prosto mora se izvući zaključak, znači to je bukvalno 350.000 siromaha. Jasno. Ljudi koji su u riziku od siromaštva, ali da ne zaboravimo i oni koji nemaju prihode, pa ne zaboravimo one penzionere, poljoprivredne koji imaju 10.000 penziju, pa onih negde oko 350.000 penzionera koji žive sa penzijom do 15.000, pa ih još 200.000 ima do 20.000. Oni su, da kažem, još veći siromasi od ovih koji primaju minimalnu zaradu. Tako da ja mislim da zaista ne može da se prigovori sindikatima da nisu u pravu kad kažu da od ovog iznosa ne može da se živi i da to mora da se kaže i mora da se prizna. Da. E sad, da se držimo još potrošačke korpe, ja zaista imam puno pitanja i verujem da i naši gledaoci imaju puno nedoumica, ali ta potrošačka korpa to je nešto što je, da kažem, zvanično propisala država. To su neke neophodne stvari, ajde, za jednu tročlanu porodicu i ona ukupno zvanično sada iznosi 44.346 dinara prema za mesec jun, da. A ono što ste vi primetili, to je da sve ove namirnice koje ste kupili, one koštaju 50.200 dinara. Dakle, mi smo već prerasli ovu potrošačku korpu. Upravo se to desilo. Odavno, jel? Da, pa praktično ovo je minimalna potrošačka korpa po cenama iz juna meseca ove godine. Ali mi smo za praktično dva i po meseca, imamo povećanje cene te minimalne potrošačke korpe za 5.000. U prošloj godini, od juna prošle godine do juna ove godine, cena te minimalne potrošačke korpe se uvećala 5.000. A sad za 2,5 meseca mi imamo uvećanje od tih 5, pa čak i više od 5.800 skoro. I po svim nekim procenama, objektivnim, znači niko ovde nije ni zlonameran, ni subjektivan, bit će dobro ako do kraja godine samo za još 5.000 ta potrošačka minimalna korpa poraste, a mi smo ugovorili sada, odnosno nismo ugovorili, nismo uspeli da ugovorimo, vlada je odredila da ona od januara, odnosno tek u februaru ćete primiti taj iznos od 40.000. A ona će već dotle stići do 55.000-56.000 po realnim, objektivnim procenama. Tako da, još ono što je vrlo bitno u toj minimalnoj potrošačkoj korpi i što i govori o nekom kvalitetu života, o nekom standardu ljudi kod nas. Kod nas u Srbiji, znači na hranu iz te minimalne potrošačke korpe, od tih 40.000, da kažemo, otići će 34% samo na hranu. Znači, mi trošimo od svoje zarade minimalne te neke, uopšte od zarade, trošimo 34%. A prosek u Evropskoj uniji je 13%. E to sad govori o onom kvalitetu života. Koliko građanin u Evropskoj uniji ostaje za ostale potrebi, šta on sve sebi može da priušti, a šta može građanin Srbije. On radi za hranu i još 20% za komunalije, stanarinu, vodu, struju, ono, za te račune još 20%. To prosto govori. I onda on ima, recimo, u toj minimalnoj potrošačkoj korpi mesečno 324 dinara za, piše tamo stavka, restoran. Znači, ja ne znam, tročlana porodica, šta će u restoranu za 324 dinara da konzumira, ko da ima u restoran. Ili jedno piće, ajde da kažem. A svi smo, valjda smo i mi neki ljudi koji žele da negde sednu, da izvedu svoje dete makar na kolače, ako ne na nešto drugo. Garderoba u minimalnoj potrošačkoj korpi, za garderobu se izdvaja 1.700 dinara, eto da ovo je čisto. Tročlana porodica, znači toliko bi
je određeno da ona potroši za garderobu mesečno tročlana porodice. Sad ne znam, prvo, prvo malo artikala imate za tu cenu, tako možda je neku majicu, tako je, a onda ne znam kako da se pravi raspored ko će ko kog će meseca kupiti. Da obuče majicu, obuči. Problem je što u principu najveći deo tih naših primanja, što zaista govori o tome kako ljudi žive, ja to moram opet da potenciram, no, odlazi na hranu, ali čak i na meni se čini da je 34% zaista malo u odnosu na ono što ovaj, pa ja sada vidim statistika po našim, to su one zvanični podaci. A kad smo mi radili našu sindikalnu, da kažem, tu minimalnu potrošačku korpu, mi smo izračunali da je to 46% na hranu. Ne 34, verujem, nego 46%. Ja sam htjela da kažem, makar pola plate ode znači, na hranu. Znači, ovo 34 ono je što zvanična statistika kaže. A kad smo mi sagledavali te artikle i cene, sve uzeli u obzir, jer tu su i hrana, i komunalije, i prevoz, i eto to obrazovanje i zdravstvo, mislim, mnoge, prosto čovjek ima i druge potrebe, ne samo da jede, to je ispalo tih 46 zarez, nešto skoro 47%, pa kad dodate još 20% ovih komunalija, upravo dođemo do one slike koju mi svi realno imamo. Realno i živimo. Realno imamo i živimo. Da, jasno. Tako da. To sam želela da kažem, nama su namirnice toliko poskupile u posljednjih nekoliko mjeseci, ovaj, svi odlazimo u prodavnice redovno i vidimo da pored nestašice imamo zaista i te visoke cene. I ta predviđanja sindikata verujem da jesu realna kada pogledamo rast cena, lepo ste rekli, dakle, ovaj, u posljednjih nekoliko mjeseci, ali sa druge strane država je rekla da sve mi to razumemo, ali trenutno je ovo jedino moguće. Jel? Trenutno je jedino moguće i potencira se da je ovih 14,3% najveće povećanje do sada procentualno. Zaista jeste. Mi smo pred najveće povećanje minimalca godišnje to imali do 10% ranije. Ovo je sada u procentu najveće povećanje, međutim, ovde se opet ne gleda to realno. Minimalna zarada u zakonu i ovako je valjda predviđena kao neka kategorija koja bi trebala bude izuzeta, kako nas je postaje pravilo. Polako pravilo, i neka kategorija koja treba da zaštiti zaposlenog, radnika da zaštiti, da ispod toga poslodavac ne može. Mislim, a sad da. Kako to postaje pravilo, ta minimalna zarada u stvari ispada da je nešto što je država predvidjela da zaštiti poslodavce od da ne plate radnika koliko treba da ga plate. I evo sad ovo povećanje minimalne zarade, država kaže to će poslodavce i privatne i državu kao poslodavce, jer i ona je veliki poslodavac, skoro 500.000 ljudi, finansira njihove plate, to će, država će preuzeti, tako se kaže, država će preuzeti sav teret ovog povećanja minimalca od 14,3%. To znači u prevodu građane. Pa šta to znači u prevodu? Znači građane, a i radnici su ti građani. Znači poslodavci, od poslodavca ovo neće opteretiti uopšte. Njima se podiže taj neoporezivi deo zarade na koji oni ne plaćaju poreze i doprinose od 19.300 na 21.700. Povećava se to, smanjuju se njima, jer vi plaćate i svoje zarade doprinose za penzijsko, invalidsko i na teret poslodavca, plaća poslodavac, ali i radnik plaća na svoj teret i zarade. Radniku ostaje isto, a poslodavcima se smanjuje za 1% smanjuju mu se doprinosi za PIO, taj opet teret će država preuzeti, da ona iz budžeta dotira fond PIO, a tamo smo taj fond nekako stabilizovali da počne sam da se finansira, da ga ne dotira država iz budžeta. Sad ćemo polako opet da ga uvodimo u situaciju da ga država i poslodavci su potpuno bili pasivni u ovim pregovorima. Oni nisu imali razloga uopšte da pregovaraju, niti da se sekiraju, jer je u startu malte ne njima rečeno, pa mi smo i pre dva mjeseca znali koliko će država otprilike odrediti minimalnu zaradu, jer je bilo jasno da mi nećemo prihvatiti taj iznos i da to sporazumno neće moći da se... Prosto sindikati to sebi ne mogu da dozvole da
da prihvate tako nešto za radnike. Poslodavci, i odmah je rečeno da će država preuzeti sav teret, tako da su poslodavci nisu imali nikakvog interesa da pregovaraju. Da, oni su se čak i zahvalili oni na kraju. Oni su se na kraju, da. Predsjednik Unije poslodavaca se na kraju zahvalio na razumevanju, državi, na razumevanju i na pomoći. Mi smo bili ispred Palate Srbije, tu je zasedao Socijalno-ekonomski savet, održana je konferencija za medije posle, ali unutra sve, niko nije izašao da saopšti radnicima, nama koji smo bili tamo ispred, da nam saopšti svoju odluku, ako je to dobra i kvalitetna odluka, onda valjda treba s ponosom da je saopštite onima kojih će se ticati ta odluka. Niko nam se nije obratio, mi smo posle tu neku svoju minimalnu potrošačku korpu, mala je, te namirnice donirali dobrotvornom udruženju Srpske pravoslavne crkve, eto bar nešto neka ode u narodnu kuhinju. I nažalost razišli se jer niko se nije obratio, to smo posle čuli preko medija. Dobro, čuli smo naravno i od naših sindikalnih predstavnika, imali informaciju u toku tog skupa da nema nikakvog napretka u pregovorima i da će bukvalno biti onako kako je bilo i u početku i kako država kaže. Ono što je sada važno reći i objasniti našim gledalcima, to je da ovo smanjenje doprinosa za PIO i ovaj neoporezivi deo neće uticati na naše plate i penzije sutra. Zato što znam da smo nekada u nekom trenutku imali takve neke predloge, pa je onda ispadalo kad smo nas dve razgovarali, kad ste vi to pojašnjavali, da ćemo mi imati manje penzije zato što su ti neki delovi smanjivani. Mislim, ovog puta to nije, jel? Pa neće, faktički, neće vam se zbog toga smanjiti tih 1% penzija, ali će opet to platiti građani. Da. Zaposleni građani i svog budžet države. I opet mi osiromašujemo i svoju državu i budžet, a neki ljudi se, nažalost, na takav način, vodeći neke firme, kompanije, bogate, i nije ni čudo što se na kraju predsjednik poslodavaca zahvalio za ovu minimalnu zaradu i ove ustupke koje su dobili, jer će država ovde preuzeti na sebe, kako su rekli, 41 milijardu dinara ili 350 miliona evra u prevodu. A valjda bi sa tim parama moglo nešto da se uradi, sigurno, ipak to nisu mala sredstva. Uz obrazloženje uvek nas plaše time. Ako povećamo minimalnu zaradu, bit će ogromnih otpuštanja. Pa šta, hoćete vi sindikati, jer hoćete da ljudi ostaju bez posla. A ovamo, s druge strane, mi svaki dan vidimo da nema radne snage. Da uvozimo radnike iz Indije, Pakistana, Bangladeša. A ovamo, ako povećamo te najbednije zarade, te minimalne zarade, da će to izazvati talas otpuštanja. Taj argument apsolutno je paušalan i ne može da stoji. Mislim. Da, to je uglavnom glavni argument. S druge strane, kažemo, nemamo radnu snagu, polako, pogotovo tu, da kažem, koja prima minimalac. Da. Tu, da kažem, najjednostavniju radnu snagu, mi smo u manjku, kako će sad to izazvati talas otpuštanja? To je argument, ako povećate ne 5, nego povećate odmah 8.000 i već sada zaista se svima jasno kako se situacija ne iz meseca u mesec, malte ni iz nedelju u nedelju menja. Mi smo za ova dva meseca imali povećanje cena hrane za 20%, pa onda komunalija 20%, pa gorivo 28%. To su dva meseca. Do kraja godine imamo još skoro 4, pa taj januar, jer ovaj će minimalac tek početkom februara se primiti. Prosto ne znam kako neko misli da to neće biti gore nego onaj iznos koji smo u prošloj godini imali s obzirom na cene u prošloj godini. Da.
Ali sa druge strane, i kad se sindikati i poslodavci ne usaglase, i to je nekakva praksa godinama unazad, jel? Dakle, ja se ne sećam kad ste zadnji put to. 2017. je Socijalno-ekonomski savjet tada utvrdio minimalnu zaradu. Sporazumom, znači, postigli smo konsenzus. I to je jedna jedina godina od kad se uopšte i pregovara o minimalnoj zaradi. I tad možemo da kažemo da je sindikat bio, ajde kažemo, relativno zadovoljan, ja, u povećanju u tom trenutku. Sindikat u toj godini čak i nije bio relativno zadovoljan, ali smo, eto, pokušali da budemo relativno razumni. Međutim, pokazalo se da to nema nikakvog efekta i, nažalost, ranije smo bar dobijali obaveštenje o tome koliko će iznositi minimalna zarada tog 15. septembra, nakon tih naših pregovora. A sad u poslednjih par godina postaje praksa da mi to znamo već, nije zvanično, ali otprilike, ja mislim da se i građani znaju dva meseca pre početka pregovora koliko će biti, jer je jasno da više niko ne smatra da će se tu voditi neki pregovori, da će se tu ukrstiti argumenti, prosto poslodavci kažu nama je sve mnogo, mi naravno istrajemo samo na tom krajnje skromnom, ja mislim, kriterijumu minimalne potrošačke korpe. Zna se da će država odlučiti, ona zna, ima projekciju koliko će odlučiti, jer se sigurno mi nećemo sporazumeti i već mi praktično i po par meseci pre početka pregovora, tako da se postavlja, sami sebi postavljamo pitanje da li ti pregovori imaju ikakvog smisla, jer se svaki normalan čovjek bi se u takvoj situaciji stvarno osjećao da ne upotrebim sad neku. Ali tu ima zaista nekoliko rundi razgovora i pregovora, pod znacima navoda, jel? Znači, ta procedura bi trebala traje mesec dana, pa tu prvih 15 dana pregovaraju stručnjaci, eksperti, naši, sindikata, poslodavaca, tu su predstavnici, da kažem, stručnjaci iz ministarstava, oni pregovaraju, da kažem, onako na tim nekim stručnim osnovama, onda se od 1. septembra uključe, da kažem, ljudi koji donose odluke i u državi, kod poslodavaca i u sindikatima, i sad se sve tu nešto pregovara, svi znamo još u junu koliko će biti. Tako da se postavlja i onda se prosto pitati, mi se bar u sindikatu pitamo da li uopšte treba da pristajemo na tu, na te sastanke. Pa na te sastanke, ajde, htela sam nešto grublje da kažem, ali da li treba da pristajemo uopšte na to ili da prosto kažemo sindikati i radnici se ne pitaju ništa, drugi određuje koliko će biti i nećemo da se prosto, da se ne lažemo. Upoređuju našu minimalnu zaradu sa zaradama u okruženju i kažu, ne znam, Bugarska ima manju i tako dalje. To se stalno ističe kako je to Bugarska u Evropskoj uniji, a ona samo ima minimalnu zaradu 300 evra. Ali to je jedna strana priča. I ja ne kažem da se u Bugarskoj Bog zna kako živi. Ali njihove prosečne zarade u nekoliko tih zemalja su te neke minimalne zarade određene relativno nisko. Mada je Bugarska tu zaista izuzetak, Mađarska, na primjer, i Rumunija imaju negde oko 550 evra, što je već više, ali ne govore kolika je prosečna zarada u tim zemljama i koliki broj ljudi u tim zemljama prima minimalnu zaradu, a koliko živi od te prosečne ili iznad prosečne i kako u stvari građani u globalu žive u određenim zemljama. Jer ja ne mogu da kažem, i ne može iz ugla te minimalne baš samo to da se gleda. Kod nas, nažalost, ogroman broj ljudi prima minimalnu zaradu. Onda postoji ta neka uvedena, od pre ne znam koliko, nekoliko 5-6 godina, neka medijalna zarada, iznos koji se javija. Pa to je ono što, statistika, sad ja koliko statistici zvanično i mnogo, potpuno može se veruje. To je iznos koji 50% zaposlenih, oni koji primaju regularno zarade, prime. Do kog iznosa 50% ljudi, i to je sad negde oko 56-7 hiljada. Prosečna zarada zvanična je... Ne, ja kažem da uporedimo 74 nešto. Pa 74, ali 50% ljudi od oko 2 miliona zaposlenih, znači milion prima
minimalac ili do tih 55-6 hiljada, što sigurno nije neki iznos od koga može, Bog zna kako bolje, da se živi nego od minimalca, i to govori o standardu. Očigledno, Crna Gora je, na primjer, prošle godine značajno povećala minimalnu zaradu, bila im je manja od naše, a onda su povećali odjednom na 530 evra, tako što je država tam odrekla se, smanjila neke akcize, odrekla se nekih prihoda. I evidentno je da se ni u Crnoj Gori ne živi nešto bolje u Srbiji, tako da kad upoređujete samo jedan taj neki parametar, vi zaista ne možete da dobijete realnu sliku kako ljudi žive. Jer tu ima sad, javlja se i neki pokreti, pa smo se i mi tome pridružili, pa i mi to neku kategoriju plate za život. Pa smo mi izračunali trenutno, mada kažem s obzirom da se situacija iz dana u dan menja, ali ono poslednje što smo računali svi zajedno je da nekih tročlana porodica za život, da bi mogle i olek da živi pristojno, da. Ali i dostojanstveno, što vi ističete, dostojanstveno, ali ne da živi, plata za život 115.000 je neki minimum. Mada kad ja to negde kažem, vrlo često se ljute neki koji to slušaju pa kažu, ma bez 200.000 ne može da živi tročlana porodica. Da, ali kad kažete 115.000, to je znači... Neki iznos od koje bi tročlana porodica mogla da živi, jasno. Da kažemo, ajde, živi dostojanstveno i pristojno. Jel tu ima neki restoran, jel tu ima neko pozorište, neki bioskop ima, jel dobro i to? I tu smo mi sad uveli, država ima minimalnu zaradu, pa onda u medijalnu zaradu, pa prosječnu zaradu, a mi smo uveli tu platu za život, znači... za neki pristojan život, trenutno do 115.000 je to, mada možda je već i više, kažem, to je neki podatak. Da, ali ako ima, ako je tu jedno dete i oba roditelja rade, to onda čak, ajde da kažem, i nije nedostižno, uslovno rečeno, jel, ali ovaj prosto ali gde jedan treba oba roditelja da rade, da. Pritom nijedan ne sme da bude na minimalci, jer ovaj drugi onda mora da ima platu veću od prosečnog. I da ima jedno dete. I da ima samo jedno dete i sve to, kažem, tu mnogo više govori, po meni nekako najviše govori ovaj podatak da je rizik od siromaštva za tu tročlanu porodicu 39.600, a da ćemo mi od februara primati 40.000, to mnogo govori. Da mi za hranu trošimo od tog minimalca 46%, bez obzira što statistika kaže 34%, a onda 20% na komunalije, stanarine. Nije moguće da je 20% samo na komunalije i stanarine. Mislim, pa, to prosto, ko živi u Srbiji zna da to nije realno. Ja ne znam zaista ko piše tu statistiku. Verovatno je to neka prosečna cena. Znamo, kako može da bude prosečna? U letnjim mesecima nema grejanja, u zimskim pa se to nekako proseče. Dobro, ali u Nišu ne postoji račun za grejanje, ajde kažemo neki prosek od 50 kvadrata ispod 7 ili 8.000, da ne pričam o zimskim računima. Pa, pričamo o komunalijama. Nekako komunalije, računi za grejanje, struju, vodu, internet, svi smo mi. Tako je, televizija, to se sve plaća. Aman, već je valjda da nas teraju i da se vraćamo nazad i u tom smeru. I onda je, tu dođemo na tih nekih 20.000 prosečno. Zimi je to, preko zime je zbog grejanja to više, preko leta manje, ali dođemo tu negde trenutno, ali i to nije malo ako vi 67% date na ono prosto da jedete, i to ne znam šta, mislim, pričali smo šta sadrži ta minimalna potrošička korpa. I nešto mesa mesečno, mislim, da. I to su te neke, da kažem, jeftinije vrste mesa, junetine sa 400 grama mesečno za tročlanu porodicu predviđena. A piletina 2,8 kg i svinjetina je 1,8 kg. I sad kad je to, neko kaže, kad neko počne da nabraja, da neko pomisli da se sprema neka gozba za jedan dan, za neku porodicu, neki svečani ručak, u stvari je to praktično sledovanje mesečno za troje ljudi. I sad neko kaže da od toga može da se dostojanstveno živi. Ne može da se dostojanstveno živi, jer mi smo, evo recimo, ja kažem, brojke su suvoparne, ali nekad mnogo govore.
mi smo za prvih 7 meseci, znači, sabrali ove minimalne zarade, pošto nisu svakog meseca iste zbog broja radnih sati. I onda su radnici u Srbiji primili za 7 meseci 278.000, potrošačke korpe, nezvanične, državne, znači statističke, ne ove realne koje mi dobijemo kad krenemo da nabavimo sve te namirnice, za to je 344.000 bilo potrebno, znači već 2 minimalca za 7 meseci fali tim ljudima. Da. I onda, ja mislim da više ne treba, nije potreban komentar. Mislim, jeste situacija zaista teška, jeste se stvarno dešava nešto u svetu što svi kažu ekonomisti da se nije desilo poslednjih 80 godina, jeste da i mnogo jače ekonomije od nas imaju mnogo velike teškoće, ali imate na drugoj strani živog čoveka, ljude, decu koji moraju da jedu, koji moraju da žive u 21. veku nekako malo kvalitetnije, a ne da se zadovoljavaju tim nekim egzistencijalnim minimumom, a s druge strane da se neki ljudi bogate i država da stane iza njih i da preuzme teret. A znači, ko je država? Država smo svi mi. Evo ovako, znači, da postavimo. Opet na teret radnika, zaposlenih i građana. Neki radnici, ja ću, neko će, neću ja, mislim, ne primam minimalnu zaradu. I, ja, neko će nekome tamo reći, evo, povećana ti je minimalna zarada, a ona je povećana mojim doprinosom. Doprinosom ono kome je isplaćena, jer poslodavca to ništa neće da košta. Jasne. Znači, oni će za Boga otpuštati. Da, predlog moj u celoj ovoj situaciji, nešto što mi je trenutno palo na pamet, da jednom poslodavcu koji ima neku veliku firmu i zarađuje, on zna koliko zarađuje, ali prosto ovaj kaže teška je situacija i tako dalje, da mu damo jedan minimalac ovaj, i da mu odredimo 128 dinara za školski pribor ako ima jedno dete i 1700 dinara za garderobu, ali to opet, taj minimalac opet nije dovoljno. Ostaće to bez komentara. Da. Kao što je i ova naša potrošačka korpa, mi smo ostala kupili sve te namirnice lepo po spisku, evo tu je i taj spisak šta, koliko, sve smo to lepo poređali. Na stranu smo stavili onu razliku između zvanične statističke korpe, jer oni kažu toliko grama ovoga, toliko ovoga i toliko dinara. Dobre. I mi te grame i te količine koje su oni propisali nismo mogli da kupimo za taj iznos, nego nam je trebalo još 5.000, pa smo te namirnice odvojili malo na stranu koje prosto ipak ne mogu da se kupe. Da. Čak popisane namirnice ne mogu sve i doneli smo tu, ali nažalost, ne znam, nemam utisak da je to nekoga dodirnulo i da je neko, niko to ne komentariše, kao što ni ovo što ste rekli, da damo nekom poslodavcu jedan mesec da živi od minimalca. Da vidimo kako bi se snašao. To bez komentara, jer ako uđete u komentar, vi onda morate da priznate na kraju da nemate argumente, a ovako, no komenti. Ljudi moraju da se snalaze kako znaju i umeju. Tako je. I naučili smo da se snalazimo. Naučili smo nažalost, da se snalazimo, mislim, nažalost, to. Ali neke starije generacije možda su živele u nekim vremenima većeg siromaštva, pa su nekako to lakše podnosili, ali danas mladi ljudi i putuju i vide kako jeste, se živi. Žele drugačije školuju da žive. Školuju se i hoće drugačije da žive i onda mi kažemo, nemoj ostaju da odlazu, Srbiji, da. Ostanite u Srbiji, apelujemo nešto, nema od toga ništa. Evo, Nemačka je proglasila da joj nedostaje 7 miliona radnika i da će vrlo uprostiti kriterijume. Prosto će primiti svakoga ko ima neku struku koja njima treba, znači to, da zna malo nemačkog i više nije bitno ko je, šta je, odakle je. 7 miliona, znači i ovo nešto malo stručne radne snage što još uvek imamo, prosto ja mislim da je realno da će mnogi, možda neće neko iz nekih ličnih razloga otići problema, ali mnogi će mladi otići i nažalost teško je, ali mora da se kaže i da stvarno
ovako s ovim iznosima zarade minimalca i ovim cenama. Ne može da se živi. Hvala vam. Mora da se kaže. Da. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Hvala i vama što ste i danas gledali našu emisiju. Mi se ponovo vidimo sutra u 16:30. Doviđenja. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić. Dijagnostika i lečenje svih kategorija internističkih pacijenata od sada u još jednom novom objektu. Moderna intenzivna nega, nova ultrazvučna dijagnostika i ergometrija. Najsavremenija magnetna rezonanca za pravovremenu i preciznu dijagnostiku. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić, sve na jednom mestu. Borova 14 018 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Mali je genije sa loptom. Znaš kakav igrač? Al brate, lud. Čekaj, brate, ti si mene stvarno utopio za dug. Nemo se ljetiš u rezervu, ali mislim da si sam sebi to uradio. Mali je sam. Idealno jagnje za hlanje. Sve sad slobodan. Nije još gotovo, čekaj.